koji, na koji će vas vjerojatno insistirati. Dakle, sad ste, gospodo, 4 godine mjerni. I sad, pazite, na ovaj poznat fenomen, Srbija je u samom vrhu zemalja koji su rekorderi po broju vanrednih izbora. Ovo su nama od dolaska na vlast sa nas 4. vanredni izbori, imali smo samo jedne redovne. I, dobro, vanredni izbori nisu neka anomalija, ali su sve tu dešavaju, ali po pravilu se dešavaju, dakle, u zemljama koje su nam konkurenti po intenzitetu tih izbora, poput recimo Grčke ili Bugarske, to se dešava onda kad posle izbora nema snage koja može sastaviti vladu, ne može napraviti koalicija, ne većine, ili napravi se koalicija, pa tokom mandata pukne, vlada više nema većinsku podršku u skupštini, i onda su vanredni izbori normalna stvar. Kod nas su vanredni stvari bili stvari izbora gospodina Vučića. Dakle, nijednog trenutka se nije desilo da se vlada ne može sastaviti i nijednog trenutka se nije desilo da vlada gubi većinu parlamenta. Uvijek je vladala lako, brzo, u jednom trenutku imala i većinu dovoljno da menja ustav, bez ikakvih problema. Dakle, to je svedeno na nivo taktike i interesa vladajuće stranke. Da li je to dobro ili nije, to je posebno bitnije, ja mislim da nije, ali naravno korištena je nekakva ustavna mogućnost koja je u dobroj meri, znate, raubovala i raspoloženje. Prečesti izbori nisu mnogo dobra stvar. Dakle, i sad smo dakle došli u situaciju da će vlast verovatno insistirati na tome da moramo nešto i da radimo, da Srbija ne smije da stane, moramo napad, ne možemo da se biramo svaki godinu dana, i da će nastaviti na tome da 4 godine više nemamo izbore. Nisam uveren da će... Ne, to nije novost od sinoć. Ne, naravno, ne. Kampanja za ove izbore je krenula tako što je iz vladajuće garniture bilo saopšteno da su ovo poslednji izbori i da su prvi naredni. Ali moje pitanje, ja vas vraćam na pitanje, da li su ovi izbori završeni, imajući u vidu da je opozicije najavio ponavljanje izbora u Beogradu? Evo, i pod pretpostavkom, dakle, da bude veliki broj prigovora, recimo, pokrajini i na pokrajinskom i republičkom nivou, i da čak bude usvojen značajan broj prigovora, to ne može biti nijedan pravi rezultat. Sada se osvojio toliko procenta glasova, odnosno toliko mandata, da to ne menja bitnu situaciju. Oni su daleko preko polovine u pokrajinskom parlamentu, oni praktično sami... Evo, ovdje o beogradskim izborima. Praktično, doći će o beogradskim, oni su praktično sami u poziciji, čak i da ta hipotetička mogućnost da još neko probije cenzus na republičkom nivou ne može da im ugrozi tu poziciju, dakle sada i bez SPS-a mogu da formiraju ovu vladu, da ne računamo ove male stranke koje su već deklarisali kao saveznici, poput Saveza Vojvođanskih Mađara i tako dalje. Dakle, to je priča koja je apsolutna. Ostaju beogradski izbori koji su meni najinteresantniji. Dobro su gospode govorila, znate, meni isto, ja sam konsultovan bio od strane neke lidere opozicije, uvijek kad su odlučili da izađu s tom pričom da traži izbori, ja sam bio, zapravo ja sam rekao, ja ne razumem da tražite vanredne parlamentarne izbore. Nisam nikad čuo da neko traži izbore koji će da izgubi. Da je tempo, to razumiju da, razumem da tražite beogradske izbore, ja sam i čak sugerisao da insistiraju samo na beogradske izbore. Što bi Vučiću bilo jako teško da prihvati. On je znao da je to neuralgična tačka i da je tu poraz moguć. Tu na kraju krajeva nije pobedio. Najjači je se na sadu, nije pobednik. I rekao, insistirajte na tome, on će verovatno odlagati i to će odlagati, ako ništa drugo, da tempo u raspravi. Ovo bojim se da raspiše izbore. I da podsjeti na ove priče, ne znam ko je govorio, da li gospod Stanković ili gospod Ljatović, da je to skoro obećano. Nakon tog famoznog razgovora Đilasa i Vučića. Pa je odložilo se godinu dana. To se desi, oni su izišli na te izbore i sad pazite. Ja sam uveren da su srpski izbori potpuno neravnopravni izbori. Da mi sad trenutno imamo sistem u kome su svi izbori sudar Davida i Golijata. Dakle, takva prednost u svakom pogledu, od mogućnosti da koristi državne resurse, preko finansijske moći, preko medijske podrške, je na strani vlasti, da je to bukvalno sudar Davida i Golijata. Ali da se razumemo, opozicija je to znala. To nije taj. Dakle, tražio sam utakmicu po tim uslovima, pristao sam da igram bez golmana i izgubio sam. I to je jako teško sad otvarati kao nekakav problem. Sve to su poznate stvari. I u ranijim kampanjama je sada se trošio duplo više novaca nego svi ostali. I ovo je potrošio duplo više nego ostali. I ovde, pazite, vi imate situaciju u kojoj recimo sada se ima 350 naslovnih strana, od kojih je 30 ili 50 negativni. U poziciji ima 90 naslovnih strana, od kojih je 80 negativni. Ali sve su to stvari s kojima se moralo računati, bile su poznate. Vište, na beogradskim izborima se desilo nešto što se desilo prvi put i što je mene morao reći ozbiljno usmenjeno. Dakle, 3 stvari koje bacaju debelu, ružnu senku u izbore. Jedna je bila gotovo, nekoliko, gotovo, ja mislim, potpuno neodgovorno, imajući u vidu kakve funkcije ti ljudi vrše. Izjava premijerke Brnabić, koja je slavio Đukanović,
Ovo je dotu opozicija sprema, neki jurišna institucija, haos, bezumlje da izaziva i tako da ide. Bez ikakvih argumenta. To je više puta ponovljeno. To je perfidno. To je potpuno perfidno. Sve misle, kad ja sad rekao da ja pouzdano znam da će gospodin Vuk Stanković, gospođa Brnabić i advokat Đukanović večeras da opljačkaju Komercijalnu banku na Terazijama. I oni naravno ne opljačkaju. Ali onda kaže, pa da, da, nisu opljačkali zato što sam ja razokrio. Gospodine Šapiću, ja barem moram da priznam da takve veštine nema. Šalim se, naravno, ja se šalim, učem, možda, pretvoreno parabolo, ali to je to. Ne, dakle, ne, ali ja stoju da se našalim sa vama. Dakle, ja to ne znam. Dakle, to je potpuno, to je potpuno, potpuno perpivno. Onda ta priča dobija neverovatnu dodatak. Pa ste u noći, u oči izbora, policija poziva lidere opozicije da dođu u policiju, da bi im saopštila da oni imaju informacije i svoje izvora i strani, da oni pripremaju haos, bezumlje i napad na institucije. Pa to nema presedana. To ja mislim da to nikom više ni u diktaturama ne pada na pamet. I još, povrh svega, prenose im predsedniku poruku. Policija prenosi predsedniku poruku. To je neviđeno. I na kraju, treća stvar je ova priča koja je juče imala, kako bih rekao, jednu tragikomičnu formu u areni. A šta je tu? Pa sad ćemo to da objasnim. Evo, baš, pošto je, čak sam i polemisao na Twitteru, ona nije prihvatila polemiku, ona je dala šlagvat, ja sam odgovorio, neću upao. Dakle, Bože moj, šta je tu? Evo, vidite šta je tu pravo. Dakle, nesporno je pravo svakog koja je državljanin Srbije da bira... Pa to dvoje državljanstvo, vi ste na taj problem. Ne, najmanji im je problem. Može da ima dvoje državljanstvo. Srbije ne isključuje to mogućnost. Ima dosta državljanstva Srbije koji su i dvoje državljanstvo. Ali jedna je stvar kako se glasa na parlamentarnim izborima, jer se glasa po zakonu o izboru narodnih poslanika. Druga je stvar kako se glasa na lokalnim izborima. Dakle, u zakonu o lokalnim izborima vam jasno piše da birač glasa u mestu prebivališta. Mesto prebivališta glasa. Sad ću vam reći, da citiram, da ne bi parafrazirao, šta je prebivalište. Dakle, prebivalište je mesto u kome se građanin nastanio, s namerom da u njemu stalno živi. Ovo mesto u kome se nalazi centar njegovih životnih aktivnosti, profesionalnih, ekonomskih, socijalnih i drugih. Veza koja dokazuje njegovu trajnu povezanost s mestom u kome se nastanio. To je lakrdija. Dakle, ljudi koji su bili tamo i koji su se sakrivali, dakle, od nekoliko mojih kolega koji su pokušali da razgovaraju s njima, članova RIK-a, i koji je neko zaključa tamo, i gledao sam posle te filmove, to je tužno izgledalo, tako posle oni uragana na Floridi, sede neki jedni ljudi tamo na njim klupama, koji posle neko voda negde, ti ljudi ne znaju ni adresu na koju su prijavili, ni biračko mesto. Dakle, vlast je dozvolila da se ti ljudi fiktivno prijavaju u Beogradu. I nije slučajno, i zašto sam ja naglasio na razgovore s vama, gospodine Orliću, da su najveći problem beogradski izbori. Nije bio problem da ti ljudi kao državljani Srbije glasaju za vlast u BiH. A otkud vi znate da su glasili za vlast? Pa, dobro, oče, mislim... A ne, čekaj, da su to mesto da bude prvo. Vlasti ne organizala smešta. Da ne prekrije. Vlasti ne organizala prvo. Ne, nešto drugo interesuje. Pre nego što Cvetinu davne. Samo ne završim. Da. Dakle, to je koncept. Ja sam organizovano dovodio ljude. I ja sam... I sve je to jasno. I čuli smo juče kroz medije. Ja sad samo imam jedno drugo pitanje. Govorimo, znači, o državljanima Bosne, koji su ovde, imaju prebivalište i dođu, glasaju za koga god, da li je vlast organizovano, kojih je dobro. Imate čoveka koji 20 godina... Ali nemaju prebivalište. Imate čoveka koji, recimo, 20 godina živi u Čikagu, tamo plaća porez, prima platu, uzme avion, ne voli Vučića, sedne, dođe iz dijaspore ovde, glasa u Beogradu, je to regularno? A naravno da li... Ni to. Imate zakon o prebivalištu i boravištu. Imate zakon o obavezi samo našeg državljanstva i tako dalje i tako dalje. Kad bi ja imao dvojno državljanstvo, nemam, ali kad bi imao recimo državljanstvo Srbije i Bosne i Hercegovine, ja bih mogao da glasam po zakonu Bosne i Hercegovine i po zakonu Republike Srpske tamo, ali uz jedan uslov. To je posebno pitanje. Da imam prebivalište tamo. Dakle, izričito to kažu. Otvaraju varijantu dva državljanstva, ali ako Šabić ima prebivalište u Beogradu, onda ne može da glasa u Beogradu. O tome se radi. A ovde neko, meni je ovde glavna stvar u tome, jao, zašto niste proverili i tako dalje. Šta imam ja da paraveram? Valjda moja država radi za sve nas. Valjda moja vlast obezbeđuje primjenu zakona moje zemlje. Valjda premijerka koja priča da je spisak dnevno ažuran vodi računa o tome da se u spisak birača ne upisuju ljudi sa fiktivnim prebivalištem.
Eto, to je to. Dakle, glasalo je nekoliko desetina ljudi i to baca ozbiljno sumnju. Nekoliko desetina hiljada ili da. Nekoliko desetina. To može da prebavamo Cvjetinu. Cvjetina, ja se sad vraćam opet na početak one naše priče i obećanje iz štaba SNS-a. Ovo su bili izbori do 2027. Više ih nema. Da li vi verujete u tu tezu ili će nas čekati još jedni izbori i šta bi opozicija morala da uradi? Sem ovoga o čemu je govorio Vuk, da se u organizacijom smislu bolje organizuje, da li je u stvari opoziciji potreban kontroli? Da. Da li ovde priča ide o liderskom konceptu? Samo ću da, ako nije problem da nastavim... Naravno, sve... Dakle, ima jedna tu vrlo jednostavna stvar. Dakle, mi imamo dva naša najbliža suseda, Mađarsku i još bolje Hrvatsku. Hrvatska već nekoliko decenija i za parlamentarni izbor ima svoju posebnu izbornu listu za dijasporu. Dakle, svaki hrvatski državljan, državljan Republike Hrvatske, on može da živi u Bosni i Hercegovini, gde ih je najviše, ali može u dijasporu, Argentini, Americi, tako da je, ima pravo da glasa na parlamentarnim i predsjedničkim izborima u Hrvatskoj, naravno ne i na lokalnim, ako ne živi u Hrvatskoj. I druga bitna stvar, on nema samo pasivno biračko pravo, on ima aktivno biračko pravo, jer faktički bira zastupnike za Hrvatski sabor sa liste za dijasporu. Minimalno je, čini mi se, 3 poslanika, a može biti i više, zavisno od izlaznosti dijaspore. Naše vlasti, sve, od 90. na ovama, je gospodin Šabić je bio ministar za lokalnu samoupravu, tako da su uporno iz svojih egoističnih partijskih razloga, od Miloševića preko DOS-ove vlasti, Tadićeve pa danas do Vučićeve, odbijale da tako na neki način ohrabre ljude koji ili već imaju državljanstvo Srbije dvojno ili imaju, zapravo ispunjavaju sve kriterije da dobili državljanstvo, a njih je nekoliko miliona u svetu, znate, i da makar glasaju na tim parlamentarnim izborima ili predsjedničkim izborima. To je jedan aspekt. A ovaj drugi, moram takođe reći, ovo što se desilo juče, to možda nije presudilo beogradske izbore, ali izuzetno negativno uticalo na klimu i nepoverenje i kao da je neko namerno hteo da baci jabuku razdora između državljana Srbije koji žive ovde i državljana Srbije koji imaju dvojno državljanstvo i Bosni i Hercegovina i Srbija žive tamo. To je bespotrebno. To je na neki način zloupotreba. I mislim da su tu sukrivci ne samo vlasti u Srbiji, nego i vlasti u Republici Srpskoj, ali ne samo vlasti u Republici Srpskoj, nego i opozicija u Republici Srpskoj. Jer na prošlim lokalnim izborima su, ja sam to zapamtio detalj, demonstrativno, na lokalnim izborima na Savskom vencu je glasao Milorad Dodik. Na lokalnim izborima u Zemun Polju je glasala Jelena Trivić, njegov protiv kandidat, tako da. To je zaista jedna stvar koja je stvar jednog nepotrebnog odijuma. Umesto da ohrabre da što više ljudi, ako ima pravo na dvojno državljanstvo, dobije to državljanstvo i da onda uredno, što reče gospodin Šabić, glasa u Banja Luci za parlamentarne izbore ovde i tako da. Hoću da kažem, ja nemam ništa protiv i to treba ohrabriti, na kraju treba, zašto bi jedna Mađarska ili Hrvatska koja su članica Evropske unije to radile, a ne bi radila i Srbija. A ovo je zaista jedna bespotrebna stvar. Ali vraćam se na vaše prvo pitanje, je bilo u vezi sa... U vezi sa izborima i u vezi da li je u stvari Srbiji to ono što, mislim da je Dejan u jednom intervju ovde rekao da lično smatra da opoziciji nedostaje liderstvo jer ima više manjih lidera sa određenim uticajem na biračko telo, da li opozicija menja izbornu sliku Srbije tek kada se nađe novi lider? Znate kako, prvo, ovde je bila jedna teza koja je plasirana iz vlasti, iz vladajućih krugova, kako je ovde referendumska nekakva atmosfera. Prvo, ja vas moram podsetiti da juče nisu bili nikakvi predsednički izbori. Predsednik Republike je, Bogu hvala, izabran na prošlim izborima, na aprilu prošle godine i prema našem ustavu, zakonu o predsedniku Republike, on ima 8 ustavnih nadležnosti. To što se sadašnjem predsedniku Republike ne sviđa pozicija, da ne kažem engleske kraljice, nego engleskog kralja Charlesa, i smatra da on zaslužuje mnogo više na osnovu rejtinga, a on je osvojio 60% glasova na prošlim predsjedničkim izborima, e to je njegov lični problem, znate. Ja bih pre izlaska na te predsjedničke izbore pogledao šta po ustavu radi predsjednik Republike, a šta su ovlašćenja vlade. Vlada vodi unutrašnju i spoljnu politiku, pa ako ja procenim da ja bih uredim mnogo više, jel tako da ima mnogo veliku podršku građana što Vučić nesporno ima, onda bi se ja ne bi kandidovao za predsjednika Republike, jel tako, nego bi ostao sačekao trenutak pa bi bio predsednik vlade, jer moja stranka će ubedljivo pobediti. To je jedna vrlo važna stvar. Prema tome, juče nije bilo nikakvog referenduma. Vučić se, ja nisam pravnik, nego politikolog, ali znam da čitam svi 30 slova,
Kao što je trebalo mu 6 godina da pročita član 115 Ustava, da lepo piše da predsednik Republike ne može da obavlja drugu javnu funkciju ili profesionalnu delatnost, a on se pozivao na presedan zvani Boris Tadić, a ne na slučaj Toma Nikolić, koji je uredno, shodno zakonu učinio što mu je bilo činiti, podneo, čak izašao iz stranke, ili tako dalje. To je njegov problem. Ali na kraju je posle 6 godina priznao zapravo da je 6 godina radio nešto što je nesporno. Dakle, šta je javna funkcija? Izvinite, molim vas. Ne treba meni definicija pravnička, vrlo jednostavno. Ako vi upravljate organizacijom koja se finansira iz budžeta, je li tako? Vi ste javni funkcioner, budžeta. Prema tome, ako, a znamo vrlo dobro, sve političke stranke koje su parlamentarne, pa žive od našeg novca, ne samo vladajuće koji je opozicija, prema tome, oni to činio. Ja sada mislim da je malo kasno, jer je već počeo drugi predsjednički mandat, da predsjednik Republike sad ne može iz ove kože. Znate, on i dalje pokušava, plasira ovdje jednu mantu, rekao bih, znate, o nekakvoj političkoj realnosti. Da, u Ustavu piše, da, u zakonu, ali, mislim da ne kaže nešto drugo, Ustav, jer politička realnost kaže drugačije, ja sam najjači političar. Pa ako si najjači političar, budi predsjednik vlade. U zakonu vladi piše konkretno, vlada vodi unutrašnju i spoljnu politiku, ne predsjednik Republike. To je taj problem. Zato je juče trebalo da se prikaže nekakav referendum. Na drugoj strani imali ste opoziciju koju ne ume da uzvrati. Dakle, potpuno se slažem, neophodan je lider. Ovde ljudi glasaju na ime i prezime. One projektuju kroz nekog političara, da li na vlasti, opoziciji, neke svoje želje, ambicije, vizije i tako dalje, prave neke svoje fotorobote. Glavni lider opozicije, govorimo o čovjeku koji je neformalno prvi čovjek koalicije. Najnapadaniji. Tako je, koji se nije pojavio, ako sam ga juče vidio, izvirivao iz onih ljudi koji su govorili posle preskupu. Izvinite. No, dobro, ja bi da su tako. Izvinite, molim vas, vi ste sastavili tu koaliciju. Ali bići konkretan. Taj lider opozicije mene tužio krajem avgusta ove godine. Znate zbog čega me tužio? Zato što sam ja u nekoliko nastupa u nekim medijima citirao izveštaj Gradske izborne komisije od 11. aprila u 15.05. kad je on bio kod Vučića, gde kaže rezultat je na 99,49% prebrojanih biračkih mesta, 99,46% prebrojanih glasova. Nije vlast u prednosti, nego rezultat je nerešen. 55-55, 70.000 glasova više. To nisam tvrdio ja, to je tvrdila Gradska izborna komisija, imate rezultat. On mene tuži zašto ja to citiram. I ako takav čovjek može da smatra da on treba da bude lider opozicije, ja to pozdravim, izvolite, stanite. To je jasno, ali vidite, on nije tamo sam. Ne, to nije jasno, opet, ja kažem, to nije jasno. Jer ja samo što govorim, ispašće da ja sada verim nekakvu teoriju zavere, sam nešto dogovorio sa Vučićem. Odnosno, on je verovatno mislio da se dogovorio, a očigledno da se nije dogovorio. Nažalost, po ljude koji su glasali za opoziciju. Dakle, takav čovjek pokazuje da ne može da bude lider opozicije. Ako već je svestan da ne može, pa budite Zoran Đinđić, znate. Zašto se Zoran Đinđić povukao da bude generalni menadžer kampanje DOS-ove? I prepustio da Koštunica... Pa, zato što je shvatio da postoji neko ko može da pobedi Miloševića, a to nije on. Mihajloviću, zašto Ponoš koji je uzao 700.000 glasova prošle godine nije iskorišćen kao nosilac, barem kao... Ja ću vam odgovoriti kontra pitanje. Izvinite, molim te, a zašto je Ponoša nije delegirala njegova politička stranka, čiji je bio potpredsednik, nego on zapravo i bio izbor Dragana Đilasa za predsedničku kandidatu. E, to su pitanja koje moramo imamo ljude. To govori o manjku elemenata da neko gradi identitet lidera. Ja mislim da opozicija treba da potraži nekog lidera, da to u ovom trenutku očigledno nije niko od ovih koji su se sada pojavljivali kao lideri ili kandidati za lidere, ne mislim samo na Đilasa, mislim i na ostale, znači i s leva i s desna, tako dalje. Dakle, to je jedna stvar. Drugo, ne smete podleći tome upravo onom, još jednu sudicu progutali. Oni su prihvatili to da je to neka referendumska atmosfera za i protiv Vučića. A ja ću vam biti vrlo konkretan. Dobar deo ljudi koji glasaju za opoziciju uopšte ne glasa protiv Vučića. Oni glasaju za neku ideju. Neku koja je, ne znam, nacionalista glasa protiv francusko-nemačkog klana. Njega Vučić ne zanima kao takav. On će glasiti zbog nekog drugoga, protiv nekog drugoga, ako potpiše ili prihvati taj plan. I obrnuto, ljudi koji su za ekspresni ulazak u Europsku uniju po cenu da se odreknemo Kosova, njih Vučić ne zanima kao takav. Ali će oni biti uz Vučića ako Vučić prihvati to. Znate, prema tome ta priča o tome da je bila referendumska atmosfera, a opozicija guta tu priču, progutala je, a u tome ne možete pobediti Vučića. Pre nego što da... Na tom terenu je on najjači. Pre nego što dam Dejanu reč, samo vrlo kratko, upravo ovo moje pitanje, da li će onda opozicija imati 4 godine vremena da se spremi? Ne, bit će ranije izbore. Bit će ranije izbore, nas čekaju bitne odluke. Ajmo sad ovako, znači,
pošto ima nekih stvari koje ja različito vidim od ljudi koji se, s kojima sedim i vrlo pažljivo slušam što pričaju i to su obrazložena izlaganja sa njihovog stanovišta. Prvo i osnovno, postoji jedna anomalija ustavna za koju nije zaslužen Aleksandar Vučić, a to je način na koji se bira predsednik Srbije, koji je nesrazmeran stepenu ovlašćenja koje je isti taj ustav propisao. Dakle, on se bira direktno, a ovlašćenja su muska. To je proizvod ustava koji su donele pogodbom u roku od 3 dana dve demokratske stranke, jedna je DSS, koji se sad zove, ne znam zašto, novi DSS, a druga je demokratska stranka koja je iščezla. I treća je Srpska radikalna, koji su srpska, vozili Tomislav Nikolić, Aleksandar Vučić. Tačno, oni su podržali na referendumu i u Skupštini to. Ja su podržali, oni su učestvovali u pisanju. Učestvovali su manje u pisanju, pisali su Hiber i još jedan, ja mislim, iz demokratske stranke Srbije, ali to sad nije bitno. Dakle, ta ustavna anomalija je inače deo političke prakse u ovoj zemlji, jer sve promene u ovoj zemlji su počinjale i završavale se do sada padom na predsjedničkim izborima. Milošević je u neravnopravnijim uslovima izgubio izbore 2000. godine. Imali ste samo jedan medij koji imao nacionalno pokrivanje, to je bio Radio Indeks, ako se sećate. I nekoliko lokalnih medija i nekoliko dnevnih novina. Blic, Glas javnosti i da li se zvalo Danas ili Naša borba, misle se zvalo Danas. Dakle, to je tadašnje vreme. Kada je pao Boris Tadić 2012. godine, a to je bio simbolički i politički gest promene nomenklature, oni koji su bili opozicija, to su tadašnji naprednjaci, su imali šta? 4 sata programa na KCN-u, koji je kablovski operater, Pravdu koja je postojala godinu dana i Radio Fokus, koji se emitovao jedno vreme iz onog Interspida u Rakovici, a posle tamo negde... I logistiku u parlamentu, zahvaljujući vladajuću demokratskoj stranci, koja je tolerisala poslanički klub koji je nastao na protivzakonit način... I koja je verovala u neke kampanje... I koja je verovala u četvorogodišnju kampanju unutar parlamenta... To vi se Gordanom Čomića rešite, jer je ona... Finansijsku logistiku za formiranje Srpske napredne stranke koja je rađena u štabu tadašnjeg predsednika Republike. Jeste. Izvinjavam se, imam grč. Pa jel nešto nije tačno što sam vremena ostavio? Jeste, jeste, ali... Jel tačno ili nije? Pa sad ja to ne znam, ja nisam toliko... Jeste ili nije? Slušajte ovako, jednim delom je tačno, a jednim delom je tačno i da su imali 2 miliona glasova koje su osvojili... Koje su dobili nakon četvorogodišnje podrške od strane vladajuće demokratske stranke. Dobro. Verovatno da, verovatno ne, ja nisam bio tada u demokratskoj stranci i ne znam. Da vam dam odgovor na to pitanje. Druga stvar, ima jedna stvar, ja sam profesor filozofije, pa znam da postoje logičke greške. Određena je jedna od logičkih grešaka koja je najčešća je zaključivanje iz pretpostavljene istine. Gospodin Šabić tvrdi da su svi ljudi koji su bili u areni, a ja ne znam koliko ih jer ih nisam brojao, da su svi oni došli da glasaju za Srpsku naprednu stranku. Niko nema dokaz da su oni to uradili. Oni su došli da glasaju, ali niko nije rekao da je ta hipoteza istinita da su oni glasali. Dakle, ne možemo projektovati rezultat beogradskih izbora na osnovu nekog potencijalnog rezervoara glasova čiji epilog glasanja ne znamo. Ako to radimo, onda se više bavimo propagandom nego što tragamo za racionalnim objašnjenjem onoga što se desilo. I najzad, na početku kampanje, koliko ja znam, koliko sam obavešten, prednost je bila na strani koalicije Srbija protiv nasilja, je li tako? Koliko sam video, između 4 ili 5% je razlike u odnosu na Srpsku naprednu stranku koja je osvojila najviše glasova u Beogradu. Nije jasno da li će imati većinu, verovatno ne, tu će biti potrebna još jedna partija ili još neki poslanici, ali imate 2 razvoja događaja. Jedan razvoj događaja je da se napravi većina, koja možda ne bi bila u potpunosti politički legitimna, ali legalna, i drugi razvoj događaja da nastavi da radi privremeni organ i da za 6 meseci zajedno sa ovim drugim lokalnim izborima budu prevremeni, odnosno budu beogradski izbori. E sad, kakav je trenutni politički trenutak? Pa trenutak je takav da je momentum potpuno na strani Srpske napredne stranke, tako da i ove strančice, poput ove Nestorovićeve partije, pa donekle koalicije NADA,
poučeni primerom Dveri, mogu da kažu, pa dobro, bolje da mi neku prečicu u dogovoru sa vlašću napravimo, nego da prođemo ko Milica i Boško, odnosno ko Radulović i Tatić. Dakle, tu je otvorena situacija, tu nema do kraja jasnog pobednika, ali ipak je iznenađenje, imajući u vidu sve što se događalo u Beogradu prošle godine, u stvari ove godine, da je lista Srbija, Beograd ne sme da stane na prvo mesto. I to je određena politička poruka, bez obzira na to šta mi o toj poruci mislim, to je prosto činjenica. Da najjača koalicija zapravo ipak treba da dobije pravo da nastavi da vodi glavni grad u Srbiji. Da li će oni... Zbirno opozicionih glasača ima više nego što ima glavni. Ima, ali... Pa, ako se slažemo oko toga šta je opozicija. Ali pazite, vi morate, pazite, jednim delom je, vi ste pitali, neko je to pitao me već, da mislim da ste vi spremili to pitanje, zašto se desio taj pad, recimo, desnice, ove desnice koalicije Zavetnika i Dveri. Pa upravo zbog toga što su u opozicionim krugovima stvorena je priča svi protiv, možemo svi protiv Vučića iz tehničkih razloga. Dakle, samo da on ode, pa je onda bilo ta tehnička vlada godinu dana, je rekao Đilas, pa onda šest meseci, a birači tih stranaka imaju vrednostnu orijentaciju i ideološki pogled na svet potpuno drugačiji od birača koji glasaju recimo za ove ekološke stranke ili ove stranke koje su nastale iz demokratske stranke, dakle Stranka slobode i pravde i ove Aleksićeva stranka ili već druge. Dakle, vi ste na neki način tom pričom o tehničkoj vladi svih protiv Vučića sami doprineli stvaranju te referendumske atmosfere. I najzad, simbolički gledano, ko je stvorio referendumsku atmosferu? Pa u danu kada su raspisani izbori, na televiziji N1 je emitovan onaj dokumentarni film u 2 sata, koji se kako zvao? Aleksandar Vučić, državni gambit. Pa ko je onda bio fokus kampanje? Da li je bio fokus kampanje politika vlade Ane Brnabić i nedostaci njenih ministara ili direktora javnih preduzeća? Ili je fokus kampanje bio Vučić? Pa bio je fokus kampanje Vučić, kao što je negativna obsesija Vučićem glavni motiv koji prožima i kritičke intelektualce okupljene u Proglasu i različite... Dobro, ali fokus kampanje je bio Vučić zato što je Vučić već tada se znao... Ne, pazite, ali Vučić je racionalno... Samo da kažem, ostajao sa strane. Vučić je racionalno procenio da ako je prošle godine pobedio u prvom krugu sa 60% glasova, to on treba taj šou da ponove ponovo. I napravio je kampanju onako kada gledate komunikološki kako ste mogli da očekujete, predvidivu kampanju, sa fokusom na neke ciljne grupe, sa tom polarizacijom, svi protiv njega, da drži mobilnim svoju stranku, motivisanim svoje glasače, da njegovi ljudi rade i terensku kampanju, i internet kampanju, i ovu kampanju u konvencionalnim masovnim medijima, on je napravio jednu udžbeničku kampanju ponovo. Sa sve ovim TV show programima u kojima se približava običnom čoveku. Šta ste videli na drugoj strani? Samo hiperprodukciju besa, želju da izazovete protest, bez inicijacije onoga što je nužno, a to je pozitivno očekivanje. Jer pazite, jedna stvar je tu važna. Izlaznost je sada bila samo 1% više. Dakle, postoji veliki skup ljudi koji ne glasa, pa izlaznost je negde 58%. Dakle, vi imate još koliko? 42%. Ajde da kažemo da 20% ljudi nikad ne glasa. Ali i kad oduzmete tih 20%, ima još 20% ljudi. Među tim ljudima imate nezadovoljne ljude, većinom. Njihove preference, stručno gledano, niko nije razotkrio i sa njima nije uspostavljen komunikološki obrazac, koji bi bio tako ubedljiv da oni izađu da glasaju. Kada opozicija vodi ovu negativnu kampanju, to je njen izbor, to je njeno pravo, to je njena taktika, ustavno pravo. Ja mogu to da komentarišem ili da komentarišem, kolege mogu to da komentarišu ili vi možete to komentarišiti ovako ili onako. Ali to ima limitiran efekat. Vi uvek one koji su već opredeljene izvedete da glasaju. Taj skup je matematički manji nego što je skup ovih koje Vučić izvede na glasanje i onda dobijete ovakve rezultate. Dakle, opoziciji treba ne samo kadrovska i organizaciona inovacija, nego im treba i obrazac komunikacije sa velikim brojem stanovništva koji ne učestvuje u procesu političkom jer je nezadovoljan,
ali nema s kim da se identifikuje. To je ona kategorija koju su istraživači javnog mnjenja, neodređena kategorija, koju su istraživači javnog mnjenja koristili, koja kaže nezadovoljan vlašću, ali ne zna za koga će u opoziciji. Dakle, to je za neku buduću kampanju, za neki budući razgovor, zapravo o političkim kretanjima u zemlji, važno pitanje. Dakle, ne samo organizaciono-kadrovsko, nego i komunikološko pitanje, kako vi da napravite neku ravnotežu. Dokle god je ovolika razuđenost na opozicijalnoj sceni, ne očekujte ništa. Pa i najzad još jedna stvar, i dajem reč kolegama. Liderstvo se gradi godinama. Koštunica je 10 godina bio, je li tako, u institucionalnom i političkom životu, prethodno u disidentskom životu, je li tako, negde od početka 70-ih pa do kraja 80-ih. Posle toga 10 godina u Demokratskoj stranci, po Demokratskoj stranci Srbije. Dakle, imao je skoro 30 godina angažmana prego što je postao, je li tako, predsjednički kandidat. Nikolić, 2012. pobedio Tadića, a kad je počeo karijeru, 92. godine, ste čuli za njega prvi put, 20 godina, Ponoš je odustao posle jednih predsjedničkih izbora, Janković je odustao posle jednih predsjedničkih izbora. Dakle, vama je potreban istrajan čovek koji će moći da nosi teret liderstva. Pa Vučić sam je u politici 30 godina. U tih 30 godina napravite i komunikološke i organizacione i sve druge sposobnosti da možete da vodite stranku i da sutra možete da vodite državu. Pa i Dačić je ga najavljio ostavku. Pa Dačić je najavio, to ćemo videti da li će dati. Ne, po mom mišljenju, bilo bi, naše stranke, nažalost, nisu sposobne da zbog stepena unutrašnje nedemokratije da naprave korekciju na mestu lidera odmah nakon izbornog poraza. To se inače dešava na zapadu, da vi promenite lidera nakon neuspeha. Naše stranke nisu razvile na unutrašnju dinamiku zdrave konkurencije unutar sebe, da sad tu može da se pojavi neki novi Dačić, nakon što ovaj stari Dačić kaže vreme da ode. I to je veliki, ja mislim, deficit naše demokratije, jednako kao i ovaj ustavni deficit između legitimiteta i ovlašćenja koji se vezuje za predsjedničku funkciju i za praksu našeg političkog sistema. Da, da je mi zanimljiv šlagvort, da je gospodin Stanković, tačno, zaista jeste ogromna disproporcija između načina izbora i ovlašćenja šefa države kod nas. Utoliko pre što imamo proporcionalni izborni sistem, pa je de facto predsjednik Republike jedina osoba koja se kod nas bira neposredno. Poslanici se biraju s liste, dakle, na to odlučuje šef stranke, o tom odlučuje šef stranke ili vrh stranke, praktično, i zaista ne zvuči logično da neko ko mora da dobije poverenje većine naroda na neposrednim izborima ima neko većina koja su manje više, kako bih rekao, portovasna, nego, mada, kad već govorimo o anomalijama, znate, predsednik je sklon tome da tumače, naprej, on kaže, pa dobra formulacija da predsednik Republike izražava državno jedinstvo, ne znači da je on predsednik svih građana. Pa, dobro, gramatički možda i ne znači, mada sad ne uverim da znači. Ali, znate, nigde u Ustavu ne piše da je predsednik Republike vrhovni komandant, a on ipak vrlo rado koristi taj termin. Dakle, hoću da kažem, nije to baš uvek tako korektno tumačenje u Ustavu. Ja bih, ne, moram da se osvrnem obrano na nešto što mislim da je gotova imputacija, ne zlonamerna, naravno, ali imputacija koju mi gospodin Stanković servira u vezi sa ovim, kako mi znamo za koga su glasali ovi ljudi. Prvo, moj principijelan stav je, nije bitno za koga su glasali. Na beogradskim izborima glasalo je nekoliko desetina ljudi koji po zakonu Republike Srbije nisu trebali da glasaju. Tek onda je bitno sa stanovišta da li su glasali za vlast ili su glasali za opoziciju. I ja nisam nikom rekao da su oni svi glasali za vlast, ali znate, strašno je mnogo indicija, racionalizma ljudi. Ako sam ih ja organizovano dovodio autobusima i to ne krijem, ako sam ih smeštio u arenu i to ne krijem, ako i moji ljudi razvoze po gradu pošto ne znaju na koje mi sad nisu prijedili, onda je sapir kada su ipak glasali za mene. Ja ne govorim o tome da postoji snimci da su primali neki novac. Ali, Watsone, to je dedukcija. Znaš, ja samo, ja nisam nikog obslužio, zato sam rekao izgledačno. Ja sam rekao nekoliko desetina hiljada. A opozicija tvrdi da je 20.000 razlike. I ako se to dokaže, onda ti izbori nisu regularni. Sad ponovno kažem. Kako se to dokazuje? Kako vi sad dokazujete to? Ne, mogu biti ozbiljni. Ja sam sticajno ponosni član RIK-a, mi nismo uspjeli da obedimo Republičku izbornu komisiju da se oglasi, dakle da zatraži od državnog tužioca, da se zainteresuje za priču, da je neko falsifikovao 6.000 potpisa u Vranju. I sad mi pričamo, ja uporno govorim, kod nas je priča, pustimo institucije da radi svoj posao, inače, bilo omiljena, naročito premijerkina, fraza, to je pretvoreno u ispraznu plosku, to je cinično.
kad kaže pustite institucije da rade svoj posao, da li me razumete? Našem tužiocu je trebalo 15 minuta da kaže nema tu ničeg sumnjivog, nema nikakvog da. Pa mi smo gledali ljude na, u direktnom televizijskom prijenosu koji kažu da, da mi je 2.500 i da će mi još 2.500, to je par ekselans krivično djelo. Ništa jedan tužac ne reaguje. E, to je naš problem. Ili dakle, on ovdje... zaradio 619 miliona, pa neko ne reaguje. Da, a onaj što je otišao u Floridu ne zaradio 600. Ne, ne znam koliko ona za ovo kaže. Što je to on kaže? Ne, a slušajte, gospodine Zlatković. Ja nisam. Ne, ne, ja da tvrdim da je neko nezakonito zaradio 600 miliona. Ja bih već obezbedio da tužilac i vlast da, koji ja utiče nešto uraditi. Dobro, vratimo se, samo da se vratimo mi na izbore. Vratimo se na ovo činjenično stanje. Sve što ste rekli i bugarski voz, sve to stoji. Ali sada postoji konkretni stvari zbog kojih deo opozicije traži proteste građana večeras u 18. Kako se ostvaruju ti ciljevi? Da li protestima, da li novim izborima? Ja nisam politički lider, dakle ja sam neko ko se bavi. Ne, pisam kao analitičara. Da se razumemo, dakle demonstracije su legitimna stvar, pa građani Srbije imaju pravo da idu na ulicu da demonstriraju protiv bilo čega, čim su rezovi. Bez, naravno, divljanja, bez nasilja, bez bilo čega. To nije očekujemo, ali se sad postoje pitanje da li je racionalno, dakle ja sam pozivao na utakmicu pod, ponavljam, pod neravnopravnim uslovima. Ja sam, dakle, te ljude povukao u utakmicu u kojoj sam ja da li, i poruje na gori, ja taj izgledam. Da li mogu da je pozove i da li, što je najvažnije, hoće li se odazvati? To je lako. To je suština. To je veliki rizik i to nije moj problem. To je problem, dakle, lidera ovaj opozicije. Ali do te situacije nije trebalo da dođe. To je suština. Pa čekajte, kako nije vaš problem kad ste mi rekli da izađu na izbore, posle kojih treba da ih zovu da protestuju? Gospodine Stankoviću, ja ću ove godine da obeležim Slobodan Srbin 20 godina kako sam nestranački srpski intelektualac, tako da nisam kandidat, nisam se uopšte interesovao za to. Cvetine, ne, ja pokušavam da malo samo da Cvetine, ubacim neku realističnu dinamiku, preozbiljni smo. Da li je vas iznenadilo ovih 1% razlike više odnosno na prošle godine izlaznost kada je u pitanju, ajde da kažem, situacija u društvu i kada smo imali efekte proglasa koji je 30 i nešto dana gostovao po Srbiji? Pa očekivao sam nešto više, ali nikako onih čarobnih 5% sa kojima je opozicija garantovala će pobedi. Ako izvučemo još 5%, pobedit ćemo. Ja, čak i da se izvuki 5%, među tih 5% najmanje 2% bilo glasače SNS, jer SNS je radio takođe kontrakampanju, a i oni su činili nešto da povuku svoje, odnosno ovu bazu o kojoj govori gospodin Stanković, da su neopredeljeni, možda su više ljuti na vlast, a možda malo manje opoziciju obrnuto, prema to i oni su to radili. Dakle, to je 1% do 2%, ajde kažem da to je nešto. To je bila zaista za oko lepa kampanja proglasa. Neki ljudi koji nisu članovi stranaka, oni pozivaju, eto, samo izađite, obavite svoju građansku dužnost. Naravno, svako ko se iole malo razume u politiku, zna da je to jedna kampanja koja ide u prilog opoziciji, pa bit ću vrlo direktan. Jednom delu opozicije, koji je zapravo poziv da se glasa, zapravo za jedan deo opozicije, možda ne baš za jednog čoveka, ali za jedan deo opozicije. I ako je to već tako, onda ima lišta logičnije da je ta kampanja mogla da se prosto na nekim zameni mesta sa recimo koalicijom Srbija protiv nasilja. Da su ovi ljudi se kandidovali, ova imena i prezimena koja su obišle 20 gradova u Srbiji, pa oni bi sami poneli, što kaže Stanković, možda i 10% glasa. A da li nisu hteli ili neko nije dao? Da su oni sami izašli. Od koga bi oni uzeli? Pa verovatno od ovoga SNP-a bi uzeli. Da su izašli kao takvi. Znači, to su bila ozbiljna grupa, a oni su za mene zapravo Nestorovići na drugoj strani. Znate, ljudi koji nisu u direktnom politici, pa nije Nestorović imao 10 tamo prepoznatljivih ljudi, mi malo podcenjimo priču. Svi 10 koji različiti politika. Ja sam gledao do 13. mesta, oni imaju, čini mi se, 13 poslanika. Sve su to ljudi za koje smo svi čuli. Ne morate slagati sa njima. Ali, znači, oni zapravo nisu nepoznati. A uzmite liste nekih političkih stranaka. Nestorović ima bolju kadrovsku politiku od njih. Dobro, znači, vas nije iznenadio Nestorovićev rezultat ili jeste? Nije iznenadio Nestorovićev rezultat. Drugo, Nestorović je igrao jednu dobru igru, naravno i vlast je učinila dosta da mu pomogne time što je faktički svoju ošticu mača okrenula prema delu nacionalne opozicije. Tu je bio relaksiran Nestorović. Nisu mu otvorili priči, ali je ravno
pločac ili kako bi rekao Vučić, ravno zemljaš i tako dalje. Iz početka je Vučić aludirao između ostalog i na njega, onda je prestao da pominje tu priču jer je shvatio da zapravo bolje imati Nestorovića nego neku ozbiljnu nacionalnu stranku, je li tako, u opoziciji tu u parlamentu. Tako da, ali mislim da je zapravo najbolja namera, najbolja želja ljudi koji su radili za ovaj proglas, agitovali, dali su svoje, pozajmili svoje ime i prezime, na kraju krajeva doveli u pitanje neku svoju lagodnu poziciju i tako dalje, nije na neki način, na pravi način materializovana. To je vrlo vidljivo. E, dobro, ali je bitno onda da li će biti. Znači, da li proglas sa 17. decembrom staje ili nastavlja? Pa kako trenutno stvari stoje, on staje. Jedino kažem da se... Ne, da imamo, se, imamo da se svi dovoljno, za ovim stolom imamo svi dovoljno godina. Da se setimo kada sve to počinje. Prvo je bio UIDI, pa je bio tako Depos, pa je bilo to, pa je Beogradski krug bio neki, pa su razni ti krugovi pravljeni. I to je onako interesantno možda delom za medije, delom za kulturne, naučne i te takozvane intelektualne krugove. Međutim, poenta u demokratiji je da vidite i da skupljate glasove. Ja cenim tu, mnoge ljude imaju zavidne stručne biografije, recimo bivši predsjednik Akademije nauka, gospodin Kostić je jedan od citiranijih naših naučnika po ovim svetskim parametrima. Dakle, ne možete vi tu da osporite ništa. Da li se slažem politički ili ne s njim, to je potpuno nebitno. Ali ne prenosi se taj autoritet iz sveta nauke u politiku tako što ako ste dobar naučnik ili dobar košarkaš, ko što je bio Bodiroga svojevremeno ili ne znam ko je, Bjelogrlić je dobar glumac, ne prenosi se to automatski na političku sferu. Ja ću vas podsjetiti na jedan primer s američkih izbora iz 2016. godine. Tri uticajne sportiste su bile za Hillary Clinton. Jedan je LeBron James, koji je umeđu vremena postao najbolji strelac u istoriji NBA lige. Drugi je Steph Curry, najbolji košarkaš šuter, back, Golden State Warriors i šampion NBA-a. I treći, Colin Fitzpatrick, koji je bio poznat po onom kneel down potezu kada kleči zbog rasizma u Americi, koji je kasnije postao oznak borbe protiv rasizma, borbe protiv te republikanske desničarske ideologije. I ko je pobedio? Pobedio Donald Trump. U jednoj kampanji koja je bila najmanje, znači bi se moglo reći da je bila otprilike 20-30% prljavija nego ovde. Koliko god to nama svu čudno zvučalo. Šta je Trump, šta su uradili Hillary Clinton i Trump posle tri duela, vrlo oštra, pa Hillary je pozvala Trumpa i pružila ruku. Vi sinoć od ljudi koji su na rečima veliki demokrati, niste čuli čestitamo našim političkim protivnicima. U vreme kada su naprednjaci, odnosno nekadašnji radikali, gubili, vi ste imali dva gesta koja su pokazivala da oni žele da se približe populaciji u celini. Prvi je bio kreditiranje politike Tadića i Koštunice po pitanju Kosova u parlamentu. Uvek verifikacija dok se pregovaralo sa Tisarijem, Mirovanom i ovim drugim i Šingerom, je li tako? Uključujući i ovu saradnju oko Ustava, koju ste vi pomenuli. I druga stvar, svaki put je Nikolić, iako su se svi u drugom krugu ujedinjavali protiv njega, 2004. čak su uključili tu i Bogoljuba Karića, koji je tad bio iznenađenje na izborima, i 2008. isto ste imali kampanju za podizanje izlaznosti CESID-a i ovih drugih. Isto tako su posle takođe televizijskog duela ovi, kako se zovu, naprednjaci čestitali, iako im sigurno nije bilo lako da uvek imaju najviše glasova na parlamentarnim izborima, da prebacuju preko 2 miliona glasova 2008. pa da izgube. Dakle, tu vrstu fair playa kojima se stišavaju, simboličkog fair playa kojima se stišavaju razlike, niste čuli s ove druge strane. I ako treba da postoji neki korektivni moment u angažmanu intelektualne elite, on treba da ide u tom pravcu osvajanja nekih simboličkih gestova koji smanjuju ovo. Ako izbore budete shvatali u budućnosti kao prebrojavanje ko je protiv i za Vučića, pa Vučić ima perspektivu da pobeđuje neograničen broj puta. Jer na tom terenu koji je klizav za opoziciju, posebno za tu građansku elitu koja ulazi u politiku, a to je posebna priča, nažalost, nemamo vremena za to, na tom terenu oni nikakve šanse nemaju protiv naprednjaka, jer ovi će, ako ih ovi napadnu, pronaći tri načina da odgovore žešće, ako ovi krenu sa nekim projekcijama, napravit će bombastičniji svet, bilo
pravih statističkih brojki, bilo nekih snova koji će upotpunjen u ovaj ambijent ovakve kulture medijske savršeno funkcionisati tako da ta iluzija bude dovoljno okidač za glasanje. Tako da, mislim da ova zemlja, da bi napredovala demokratiju, da bi napredovala u demokratiji, mora da smanjuje nivo strasti. Nepotrebni su protesti ispred RIK-a, jer zna se da je otišlo političko klatno. Volja nije ne bilo. Ne, ali danas su nepotrebni protesti ispred RIK-a, zato što se videlo sinoć gde je otišlo političko klatno. Znate, nepotrebni su. Nije, tako je kako je. Evo, ali postoji nešto što, ja sam sigurno, samo sekund moram sad, da jednostavno ne može da se podrži. Ja sam juče gledao prenos iz svih izbornih štabova. I kolega iz Pinka nije mogao da... Ne, veoma, veoma kasno je opozicija izašla sa svojim rezultatima. Znači, prvo je, čak sam video dva puta naprednjake, jednom DSS, U momentu kada se opozicija pojavljuje, to je bilo negde oko 11:20, javni servis prekida prenos. To je neprihvatljivo. Znači, govorimo o toj jednoj medijskoj situaciji, dakle, pored svih ovih nelogičnosti, to je stvar koja je po meni neprihvatljiva. Kako to komentarišete? Pa, naravno, sam se komentarišu, to je retorsko pitanje, to je neprihvatljivo odnosu bilo koga. Ako su neki u odnosu bilo koga? Ako su neki akteri, učesnici neke utakmice, onda se valja, i to je čak i zakon napisano, tretiraju na isti način, da je zabranjena diskriminacija. Ali mislim da smo se digli malo na suviše apstraktan nivo. Mi smo počeli s pričom da li su izbori završeni. Dakle, postoje jedni koji izvesno nisu. Dakle, šta god se desilo, bit će verovatno dosta prigovora, verovatno ću se i baviti neki mnogi na republičkim izborima, šta god se desilo na pokrajinskim izborima, to bitnije ne može da promeni stvari. I usvajanje neke prigovora i poništavanje izbora na određenim mestima, samo po sebi ne može suštinski promeni stvari. Ali ja sad pitam, ja bih ovdje čujem i gospodu, jesu li završili beogradski? Pa nisu još. Da, o tome se radi. I šta su konsekvence toga? Dakle, mi definitivno imamo jedno stanje da nema pobednika. Nema poraženog, nema pobednika. Nijedna od ovih, uslovno rečeno, glavnih suprotstavljenih snaga nema dovoljno većinu da sastavi vladu. Imamo situaciju u kojoj hipotetički još postoji šansa da se u trku uključi ova nacionalna koalicija, ili već kako se zove, Dveri. Nacionalno okupljenje. Da, Dveri zajednici, što bi još iskomplikovalo situaciju. Imamo, dakle, i Nestorović, odnosno mi, Glas iz naroda, koja kategorički izjavlja da neće sarađivati ni sa jednom, ni sa drugom stranom. Naravno, izjave su kod nas uvek relativne vrednosti, vidjet ćemo s kim će sarađivati i da li će sarađivati, ali trenutno mi objektivno imamo situaciju, dakle, u kojoj Beogradom, glavnim gradom, moćnim, najmoćnim gradom u Srbiji, sa ogromnim budžetom, sa ogromnim drugim resursima, upravlja privremeno većina. Na čijem čelu je aspirant za gradonačelnika sa liste SNS-a. I on može da sedi dok ta vlast ne bude konstituisana. Da li me razumete, to već je već. Do nekih novih izbora Stanković. Dok vlast ne bude, ne bude biti i novi. Naravno, ako se desi da se ne može napraviti dijel sa mi, sa sve vuče na nove izbore. Ali u kraju krajeva, dok i izbore su slični, recimo rezultatom ili nešto malo drugačije i tako da, vlast drži privremeno veće koje funkcioniše po principu većine. Trenutna vlast ima 3-2 i preglasava sve što mu treba. I to opet tumačeći zakon kako mu odgovara. Dakle, to privremeno veće trebalo bi da otpravlja te kuće poslove. Ona, međutim, sa po 150-200 tačaka dnevnog reda disponira ogromnim iznosima novca. Ono kao ne, i da obavlja neodložne poslove. Ono ko recimo kao neodložan posao odluči o izgradnji drugog spomenika caru Dušanu. I to je neodložan posao. I reviziram ponovo, ali ja ponovo kažem, to može trajati u nedogled. I to je takođe pozicija. To bi bio dobar projekat. To je takođe pozicija koja vlasti i tekako odgovara. Dakle, i u ovu priču oni ulaze s jednom ogromnom inicijalnom pretvrđu. Opet dedukcija, voce. Dobro. Opet pretpostavki, kategoričke. Ali izvinite, zadnjih 10 sedmica privremenog veća Beograda. Gospodine Šabiću, opet mi Šabić na pameti. Dakle, možemo da analiziramo, naravno, i tih 10, ja ne bežim od toga. Ja samo kažem jednu stvar. Ajde da gledamo istini u oči. Gde je političko klatno otišlo juče?
Slažem se, ja to slažem. To je evidentno. Da, to ne može dakle, da hoćete da se bavimo tim... Pa gde otišlo? Pa gde otišlo? Pa ja se to ne pitate, evo ja, ja, pitan, pa gde otišlo? Ja sam da. Pa stvarno ja bi isto... Ovo što ja kažem, otišlo da tamo u svesti ogromne većine građana Srbije, Aleksandar Vučić je simbol, a pogotovo njegovih glasača, 90% njegovih glasača, simbol nekoga ko će sutra da odustane od francusko-nemačkog plana, od okvirnog sporazuma i tako dalje. Da li mislite da će on to uraditi? Dakle, hoću da vam kažem... Vi zaista mislite da ja mogu da dam, da vi mislite da ja mogu da dam odgovor na to pitanje? Pa ne, ne, pošto postavljate pitanje, otišao je političko klatno tamo. Jeste, i koliko sam ja čuo... I da li verujete da će Aleksandar Vučić da prati ono što je ogromno, ogromno veće raspoloženje njegovog biračkog tela, da ne ulazim u ostatak biračkog tela. Evo, samo se da li vi verujete? Pa ne verujem. E, dobro. E, ja kažem da mi imamo, sem ovoga što se opet relativizuje to, da li je bitnija politička realnost ili to što je naš ustav nedorečen, izvinite, mene baš briga da je naš ustav nedorečen, on postoji kao takav, on je prošao na referendum, možete reći, referendum trajao 3 dana, jeste, ali on je takav kako jeste. Jeste, prema tome, uvek u normalnoj državi bi bio važniji ustav od toga što je politička jeste. Realnost. Ja se slažem. Kod nas nije tako, ja i kod nas, evo, imamo primjera, nije samo ovaj put, mi smo imali stranku koju smo pomenuli na početku, nismo joj dali previše vremena, SPS, koji je 2 puta bez pardona izigrao izbornu volju svojih glasača. Najprije 2008. kad je prebegao iz Zagrljaka, Štulice, Vučića i Nikolića Tadiću i 2012. kad je prebegao na drugu stranu. I, i ajde još da dodamo ovo, i 2004. kada je bio Vanjinska vrata, obože Vorska, Vorska, ali izvinjavamo i bez toga, kad već pominjete to, pa krilo Branislava Ivkovića je podržalo vladu Zorana Đinđića. Time da, i napravilo 300 poslanika, malo te nas skupštine 250. Hoću da kažem, kad je to kod nas bez pardona, tu biračko tijelo na kraju nije kaznilo SPS, nije kažnjen ni 2012. Pa nije. Pa baš da, nije. Pa nije kažnjen. Pa čekajte, ajmo sad, možda bi SPS bio dobra tema. Možda bi SPS bio dobra tema kao izolovana tema. Pretpostavljam da za to će Boban imati svoje sagovornike, verovatno iz SPS-a. Ali da samo Cvjetinu probam da odgovorim na ovo pitanje, na ovaj izazov, ja moram priznati, to je samo moje mišljenje, ja nemam druge informacije o tome. Dakle, moje mišljenje je da Aleksandar Vučić neće pristati na članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama, ni u jednom obliku, uključujući i oblik Palestine kao posmatrača. Dakle, to je neka crvena linija njegova u odnosima sa zapadnim silama. Ako ste mislili na tačku 2 i tačku 4 Ohridskog sporazuma, Vučić je prihvatio normalizaciju odnosa sa Kosovom u svim tačkama, odnosno osim u tačkama gde se potvrđuje suverenitet i teritorijalni integritet Kosova i njegova međunarodna reprezentacija, odnosno članstvo u organizacijama i asocijacijama koje se vezuju za Ujedinjene nacije. Dakle, to je ono što Vučić neće prihvatiti. Dakle, to je ono, na osnovu onoga što sam slušao u kampanji, na osnovu intervjua, na osnovu, ako hoćete, razgovora sa CNN-om, koji je bio javno prenošen ovde, koliko sam ja stekao utisak za njega, to crvena linija, tako da, ako govorimo o tim biračima koji su poverovali programu Aleksandra Vučića i njegovom obraćanju, u tom segmentu ja mislim da oni neće biti iznevereni. Da li će druga obećanja uspeti da realizuje vezana za standard, za infrastrukturu i to ostaje da se vidi, daj Bože, da za sve nas ovde koji sedimo u ovoj prostoriji plata bude prošla 1400 evra za 3 godine. Ja bih to voleo. Ove, da je tako, imajući u vidu disproporciju recimo između medijalne zarade sada i onoga što statistika prikazuje da je prosečna zarada, ja bih voleo da medijalna zarada bude 1400 evra u ovoj zemlji, da li će biti ili neće, ja o tome ne odlučujem, ali ako ste me pitali za ovo, za francusko-nemački ovaj plan, mislim da u tom pogledu tačka 2 i 4 će ostati neprihvatljive za Vučića. Ali ja mislim da, da mu niko neće ni tražiti da je eksplicitno prizna Kosovo. I postoji ta varijanta. Dakle, Kosovo može da postane član međunarodne organizacije i bez potpisa Aleksandra Vučića i da nekog drugog svjetskog funkcionera, ako se uspostavi odgovarajuća konstelacija, odgovarajuća potrebna većina. Neću da spekulišem da će to biti tako, ali hoću da kažem jednu drugu stvar. Znate, koliko god je Kosovo bitna tema, da se raskoji živimo u Srbiji i tako dalje, nesporno. Bitna nije jedina.
vidjet ćemo mi recimo što će da bude odmah posle izbora sa projektom Rio Tinto. Ne može da otvore. On kao, neću da ulazim u to zašto ste vi, zašto sam ja. Ja samo kažem da je vlada rekla to je gotovo, mi smo sve papire pocepali, nikad više i mi smo to skinuli iz dnevnog reda, donela zakon o građanskoj inicijativi, koja je odmah posle pogazila jer je 40.000 građana podnelo inicijativu za donošenje zakona o moratorijumu, koju je on već stavio u fioku i na koju je zaboravio. Dakle, vidjet ćemo recimo, jer ja mislim da sam ogroman broj građana, sa stanovišta, kako bih rekao, dnevni interesa, to pitanje nije ništa manje zanimljivo na Kosovo. Govorim, kako je retički. Evo, ja se javljam, gospodine Šabiću, javljam se da sa vama diskutujem o Rio Tintu, to je meni omiljeno. Zato što su svi dobro, ja sam za i... Ušli smo u sat i nešto našeg podcasta, vreme da završamo. Pretpostavljam, kolege, da ste dali završenu reč Cvetine. Kada ćemo sedeti i pričati o normalnim izborima, normalnim medijima, o demokratiji i bez ostrašćenosti? Postoji li taj politički moment u Srbiji? Šta treba da se desi? A evo, sad je prilika. Sad je prilika, evo, na potezu je večeras u 6, a ja sam razumio da je protest ispred GIK-a, doduše ispred RIK-a, ali se odnosi pre svega na beogradske izbore. Ako sam razumio, opozicija nema neke velike, ozbiljne primedbe koje dovode u pitanje rezultat na republičkim izborima, nego samo... Da, ne, da, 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 ali okej. Okay. Znači, to je prilika, to je početak. Dakle, šta hoću da kažem? Dakle, RIK, šta će sud reći, gde će biti ponavljanja, kako će glasati u RIK-u, tako je, hoće li kao prošli put, ne znam, 300 ovaj, zapisnika koji nisu bili zakeftani u sebi, još jedan papir na kome se upisuju primedbe, odbaciti, po šablonu ili neće i tako dalje. Jer ovde je zaista rezultat, ponovio se izborni rezultat u prošle godine. Manje više. Dakle, opozicija je pobedila što se tiče broja glasova, što se tiče mandata, tu je negde očigledno egal, tako dalje. Hoće li opozicija i ovaj put na drugoj strani odćutati ili će ponovo progutati neki mamac tipa, bit će vareni beogradski još za 6 meseci, tako dalje. Dakle, ukoliko s obe strane postoji dobra volja, eto prilike da se krene u normalan razgovor. Ja mislim da bi to na neki način relaksiralo situaciju u čitavoj Srbiji. Na kraju krajeva, a pođemo od toga mislim da je ozbiljnu vlast koja smatra da je jaka, zaista nepobediva i tako da ne bi trebalo zaboli da izgubi jedan, dva ili tri grada u Srbiji ili opštine i tako dalje. Ne znam zbog čega taj fatalizam u odnosu, pre svega recimo, medija, ja ih i ne zovem više mediji, pod direktnom kontrolom uči, to više nema veze sa novinarstvom, naravno. Dakle, propagandni štabova koji sede u medijima, strah od gubitka bilo kog mesta na bilo kom, tako da u čemu je problem? Da li postoji strah od odmazde što oni tvrde da će ih neki Vuk Jeremić kad dođe na vlast revanšizmom, je li tako? Ili postoji nešto drugo? Opravdani strah od nečega što stoji, neke afere, nešto što se u ovom trenutku... I ono što je za mene pitanje svih pitanja, ja sam mislio da će gospodin Šabić pričati više o tome, to mene nije struka. Kakva demokratija, kakva priča? Dajte ljudi moji, pa ja sam mi svesni da mi nemamo slobodnu tu treću granu vlasti. Imamo li sudsku vlast uopšte? Zakonodavnu vlast? Gospodin Vučić je ovde danas tužilac, sudija, on je glavni advokat. Dakle, prosto, on donosi presude pre suda i to shvatamo kao normalno, pa dobro, on ima 60% glasa. Ja pitam, još jednom, molim vas, imate 8 ustavnih nadležnosti, dodeljujete ordenje, primate akreditivna pisma, imenujete ambasadore, unapređujete učinove na predlog vojnog rukovodstva, odnosno ministarstva odbrane i tako dalje. To su vaše nadležnosti. Ne sviđa vam se to. Jeste li čitali li ustav pre nego što ste se kandidovali? Cvjetine, ali tih pitanja je bilo za vreme ove izborne kampanje. Ma nije ih bilo, nije ih bilo. Ova opozicija nije imala nikakvu kampanju. Ja slažem se gospodinom Stankovićem. Oni su progutali udicu i bavili su se tim ko više mrzi Vučića. Pa to je on upravo želeo. To je druga stvar koju je želeo. Da tako ide. Gde su ova pitanja? Zašto nacionalna opozicija pre početka kampanje nije naterala Vučića uza zid da kaže jesi odneo tetki lek ili si prihvatio usmeno? I ako si prihvatio usmeno, si prihvatio čital ili si samo dve tačke ili četiri tačke? A zašto? Da, pa vi kažete, je li to nesnalaženje ili neznanje? Neznanje, nesnalaženje i neću da budem teoretičar, zavr ima i nešto treće po meni.
da dobar deo opozicije zapravo radi svesno i nesvesno u korist svoje štete. Dakle, ne znam kako, kolika je cena toga, zaista. Ovoj temi nikad kraja, vama hvala što vam je dosta podcasta. Ostanite i pratite Gravitaciju na YouTube kanalu i kanalima Medija centra. Tu su i novinari da nakon naše emisije postave neko pitanje ako žele. Hvala vam. Može, može pitanje. Može pitanje. Pa sedite samo sekund. A vi ste? Ja sam Žaklina Tatalović, Enijed. Dobar dan. Dobar dan. Evo, da vam brzo postavim pitanje da možete da idete, ako hoćete. Dakle, što se tiče arene, verovatno niste čuli predsednika sinoć, Srpska napredna stranka organizovala je prevoz od arene da razvozi ljude, a to nije baš zakonom dozvoljeno. Zamerate opoziciji da se nije snašla u tim medijskim nastupima, da se nije predstavljala kao obični ljudi, kao što je to radio predsednik Vučić, pa me zanima u kojim tačno medijima. I još jedna stvar, ako je predsednik Srbije predsednik svih građana, a vodio je kampanju samo za jednu stranku, svoju Srpsku naprednu stranku, jel vam je to potpuno u redu? I imala bi samo još jedno pitanje za gospodina Milivojevića, za SPS. Šta je to toliko učinjeno da je SPS bukvalno, pa ne samo prepolovljen, nego još malo više od te polovine? Da li je to samo onaj jedan snimak koji je predsednik Srbije pokazao na svom Instagram profilu ime, ili ima nečeg više u tome? Hvala. Što se tiče, ja se izvinjam, Žaklina, ne, nisam polo naočar, pošto se poznajemo dugo godina, pa te nisam prepoznao, izvini. Prvo i osnovno, ja ne znam detalje oko slučaja Arena. Voleo bi da je bilo sve po zakonu, a nisam član Srpske napredne stranke da mogu da znam ko je koga razvozio i nemam takva zaduženja. Ja sam pratio izbore, pratio sam trendove u izlaznosti, jer sam bio komentator na jednoj televiziji, to se pojavilo kao jedna od vesti. Da, da, ja sam bio komentator, ja stvarno ne mogu da dajem odgovor. Predsednik je govorio na konferenciji, slušao sam šta je predsednik govorio na konferenciji. Ajde ovako, iskreno govoreći, verovatno to nije sve savršeno urađeno, ali iskreno govoreći, to nije opredelilo rezultat ni jednih izbora. Ni ovih republičkih, ni ovih gradskih, ni ovih pokrajinskih. Dakle, da stavimo tačku. Što se tiče načina na koji se ko predstavio u medijima, ocenu toga nisam dao ja, nego građani. I ja na osnovu procenata podrške koje je neko dobio, ja na osnovu toga izvodim svoje zaključke. Ko se kako predstavio, kojim i na kojim medijima, videli smo kako su ljudi glasali. Ja iz toga izvlačim zaključak. Ne projektujem kako ko treba, pa onda iz toga izvlačim zaključak da li jeste neko ili nije, nego radim ex post facto, što bi rekli. Dakle, vidim činjenicu iskazanu u kvantitativnom količniku i kažem, deo razloga zbog kojih neko nije jači i politički uverljiviji je medijska prezentacija. A u kojim medijima, samo izvinite? Imali su mogućnost da se predstave, koliko sam ja shvatio, i na Radio Televiziji Srbije. Imaju dve televizije koje u 99% slučajeva zovu opozicione lidere ili ljude koji su u javnosti angažovani, a koji prihvataju kritički diskurs, to je, pretpostavljam, vaš mediji. Ja tamo nisam video nikoga iz vlasti, nisam video čak ni ove koji dolaze u ove druge medije koji su bliski vlasti. Dakle, tamo su mogli da se predstave, koliko znam, ti mediji su na poziciji 1 i 2 kod moćnog kablovskog operatera, a drugo, vi dobro znate da postoji i virtualna sfera gde mogu da se predstavljaju. I najzad, ajte ovako da budemo do kraja realistični, ja mislim da je kod velikog broja opozicionih lidera problem, ne zato što njihovi programi i oni nisu dovoljno poznati, nego baš to što su dovoljno poznati. Dakle, tu je vreme isto tako za promene. Opet, ne kažem to subjektivno i zbog toga što imam neki interes, nego zbog toga što gledam zbir glasova
na jednoj i zbir glasova na drugoj strani i gledam repeticiju scenarija kampanje koji uvek dovodi do ovog ishoda da je Vučić mnogo iznad. Dakle, za mene je to stvar koju gledam Sine Ira od studija, dakle, potpuno nepristrasno. Činjenice i brojevi. Zaključci iz toga. Hvala. E, niste mi odgovorili samo na pitanje, je li realno da predsjednik svih građana vodi kampanju predsjednik, za samo jednu stranku na četiri nacionalne televizije sa kojih možemo da kažemo pa nije izostao ni jedan dan? To ćete vi u razgovoru sa njim da razjasnite kad je izostao, kad nije. Vidim da često s njim razgovarate. Ja baš to ne pratim tako redovno, ali vidim da vi često razgovarate, pa s njim to razjasnite. Ja nisam njegov portparol, ne mogu da kažem da čoveka ne poznajem. Poznajem ga kao i gomilu ljudi iz političke elite koji pripadaju drugim strankama, ali ne vidim što je to toliko čudno. Predsednik svih građana je postao kao predsednik jedne stranke za koju su građani većinski glasali. I ne možete nikada, kao što u Americi, ne možete da odvojite demokrate od Bajdena. Ne možete Vučića da odvojite od Srpske napredne stranke. Ne možete Trumpa da odvojite od republikanaca. Je li tako? Nego oni su uvek predstavnici neke političke opcije. Ali da vodi čitavu kampanju jedan čovek, nama se Miloš Vučević, koji je inače, da vas podsjetim, lider Srpske napredne stranke, znam da je pojavio tek noćas oko pola jedan na konferenciji, znači nije ga bilo nigde mesec dana. I pitam vas da li je to fair da predsjednik svih građana vodi kampanju samo za jednu stranu. Dobro, je li fair da... Je to tako intenzivno kampanju? Je li fair da Biden, koji je demokrata, celu svoju karijeru... Čekajte, je li fair da Biden, koji je demokrata, celu svoju karijeru predstavlja Sjedinjene Američke Države svuda u svetu i svakog njenog građanina, ako postoje oni Amerikanci koji pripadaju Tea Party ili, ne znam, pripadaju republikancima ili libertarijancima. Da se samo zadržimo na Srbiji, da ne govorimo. Pa ne, ja hoću da vas... Ne, ja hoću... Ja znam što vi mene pitate. Pa, ajte da odgovorite. Ali ja ću vama da odgovorim. Dakle, uvek se predsednik stranke borio da bude predsednik Republike. I nije prestao da bude politički opredeljen, ideološki opredeljen onog trenutka kada je prestao da bude predsednik. Nije ni Tadić prestao da bude demokrata kada je postao predsednik Srbije. Nije ni Milošević prestao da bude predsednik Socijalističke partije kada je postao predsednik Republike. Nije ni Koštunica kada je postao savezni predsednik. To je sve isto. To nije sporno, pitam vas za ovu intenzivnu kampanju. Znači, predsednik svih građana vodio je intenzivnu kampanju za jednu političku stranku. Odgovorite mi na pitanje da li je to fair i da li je to normalno u odnosu na sve druge. Znači, čovek je gostovao svaki dan na televiziji sa nacionalnom frekvencijom i govorio o svojim političkim protivnicima, ne onome što on radi kao predsednik države. Ovako, sistem komunikacije predsednika Srbije određuje on sam i njegov tim. Šta je on izabrao da govori na medijima, to je stvar njegove procene. Govorio je i o planovima, govorio je i o protivnicima. I protivnici su više govorili o njemu nego on o njima. I to na različite načine govori on o njima nego oni o njemu. Kao što znate, nažalost, govorili su i o njegovim porodičnim stvarima. Od toga komu je otac i majka, do toga šta mu rade deca. To je niži udarac nego cela njegova intenzivna kampanja koju je vodio po mediju. Niži od onoga što nam je prikazala BIA na nacionalnoj frekvenciji. Ne znam što je prikazala BIA. BIA nije autor tog filma. Da, i to sam sigurno šturi. BIA nije autor filma. Možete samo da mi odgovorite, dakle, da li je to fair da predsednik svih građana vodi kampanju samo za jednu stranku? Predsednik svih građana je postao tako što je bio predsednik te stranke, to je moj odgovor. Hvala. Cvjetine, ste zapamtili pitanje? Pa ništa, tu je reč o klasičnom pokušaju SNS-a da, odnosno Vučića, budem konkretan, da snizi cenu budućem koalicijom partneru SPS-u. Dakle, SNS je ojačao prošle godine na ruskom narativu, ovaj put to nije bila glavna tema, tako da je razlog njihovog pada između ostalog u tome, a druga grupa razloga se krije u, možda niste primetili, kampanji koje su dva medija, mislim, najuticajnija tabloida ovde vodila permanentno, ali to je vrlo zanimljivo, ja sam to pažljivo čitao, ne protiv svih funkcionera SPS-a, nego protiv Ivice Dačića,
Vladimira Zagrađanina, Novice Tončeva, Dušana Bajatovića i vrlo zanimljivo, uglavnom su preskakani gospodin Antić i gospodin Ružić iz najdužeg vrha. Tako da je to druga glupa razloga. Imam ja sebi info za Cvjetina Milivojevića. Prvo, jedno pitanje, koliko debakal faktora Samenkovski na patriotskoj desnici, što je pokazalo se da je definitivno otvara, na primjer, put antisistemskim pričama na desnici, kao, na primjer, Damjan Knežević, jer imamo upokoj, i koliko to može da, i zbog ovih događaja, kao što je francusko-nemački sporazum, da u budućnosti izvede neku novu opciju, pa da dobijemo i neki možda novi 7. jul kao 2020. godine zbog COVID-a. Mene zanima, gospodin Švabić, samo kratko, pošto imamo političke zatvorenike sad u Srbiji, ja sam čak bio žrtva jednog političkog procesa koji još traje, a evo sad i ovaj jedan mali Babović, čovjek, običan trgovac u Delti, zbog nekih stavova koji su opet desničarski, u zatvoru ljudi su isto i zbog protesta 15. februara u zatvoru, sve ostalo. A koliko, prvo, zašto ljudi koji imaju pre svega desne stavove završavaju zatvore, niko nije sa levici, i koliko to može imati uticaj na dalje da bude represija režima jača prema ljudima koji iznose svoje stavove na društvenim mrežama? I kratko za danas, pitanja vezano, pošto stalno insistirate na logici. Imate oko 6,5 miliona prijavljenih birača, zvanično je REK izbacio, ja sam gledao, pogledajte, za 3,5 hiljade manje imate ljudi prema podacima Republičkog zavoda za statistiku koji su popisani u Srbiji. Samim time znači da imamo biračke spiskove koji su nerealni, nećemo da ulazimo koliko su realni. I samim time govori da je izlaznost mnogo veća od 58% de facto bila nego... Zašto onda insistirate i vi, i mnogi analitičari, da je izlaznost 58%, umjesto da govorite i da iznosite ovu činjenicu, pošto vam je logika jača strana, da je u stvari izlaznost najmanje 3 do 5% veća nego što je istina. To je to. Pošto ja se izvinjam Cvjetinu i Rodoljubu, ja zaista žurim, a da bi gospodinu odgovorio, zbog koga mi je jako žao što je završio kao politički zatvorenik, jer mislim da svako ima pravo na slobodu izražavanja, slago se ja s njegovim stavom ili ne. Dakle, ja iznosim one podatke koji su zvanično tu. Ja se slažem sa vama, ali deo građanske neodgovornosti u ovoj zemlji je i to da kada promenite prebivalište ili napustite našu zemlju, se odjavite. I jednim delom Republička izborna komisija i svi ostali koji se bave biračkim spiskom plaćaju cenu, nažalost, tome što ljudi nemaju toliko građanske svesti da kažu ja više nisam na ovoj adresi, odselio sam se iz Srbije, često stižu pozive i čak i u moje zgrade nekim ljudima koji su davno otišli odavde, a nije niko odjavio to prebivalište. Slažem se sa vama da je verovatno procenat izašlih veći od tih 58%, sad za koliko, to bi trebalo zaista da uradimo neku detaljnu analizu. Za ono o čemu sam ja pričao, za tu vrstu političkog preokreta, sigurno je da je potrebno da se uđe u onaj stratum birački koji se ne izjašnjava, a koji nije zadovoljan ovim sadašnjim stanjem. Pri čemu, to što je neko nezadovoljan, to ne znači automatski da će glasati za ovu ili za onu stranku opozicije. Može on da glasa i za vlast, ako vlast koriguje ili objasni neki svoj stav. Dakle, tu tapiju na nezadovoljstvo. Nema samo opozicija, opozicija ima veću verovatnoću da do nezadovoljnih ljudi dođe, a da li će doći ili ne, to zavisi od kampanje i nije garantovano da će nužno doći. Nadam se da sam dao dovoljno korektan odgovor. Ja se sad izvinjam, meni je slobodno rekao da ovo traje do 1 sat, 20 minuta me čeka čovek, a u 2 sata... Dobro, imamo samo 2 minuta. Ne, nemojte, samo da... Ne, ne, ćeš neće. Ja moram da vidimo, da isti slišu se. Da se pozdravim, samo ja. Ja sam zbog što ne počem. Ajde. Ćao. Ovo je moj urednik. Ovo pitanje, ako sam shvatio Zlatanoviću, dakle, slično je meni i Šabiću. Ja ću odgovoriti ovako. Dakle, ne znam da li ste primetili, u javnosti se kod nas malo priča o tome.
Srpska napredna stranka je sestra čerka, sestra čerka, je čerka stranka nemačkih demohrišćana, Angele Merkel. Znači, fondacija Konrad Adenauer Stiftung je, ako niste znali, coach, life coach Srpske napredne stranke. Prema tome, to kako se oni ponašaju, njihova vlast Srpske napredne stranke, prema strankama desnice je nešto što je zapravo evropski recept. Dakle, oni shvatajući da desničarske grupe zapravo plediraju na isto biračko telo, koje je biračko telo Srpske napredne stranke, oni zapravo snagu svoju oštre na vama, to je potpuno jasno. Na drugoj strani, oni time što povremeno hapse neke od tih ljudi, čak i zbog verbalnog delikta, kao u vašem konkretnom slučaju, pokazuju tim svojim međunarodnim mentorima, je tako, da jesu oni desnica, ali oni su umjerena desnica i vi ste idealna prilika da vama plaše kao babarogama neki tamo svet koji definitivno utiče na naše živote odavde. Ali je ovo fakt da se pojavi neka nova politička opcija u Srbiji koja će biti jako protivnik Vučića. Znate dobro to, dakle toga uskoro neće biti i sad pojavljuje, na primjer, evo ovoj grupaciji oko profesora Nestorovića. Dakle, to je dozirana priča. Mi ćemo vidjeti koliko će toj grupaciji biti dozvoljeno da bude autonomna. Evo, prvi test je zapravo izbor budućeg gradonačelnika. Evo da vam ja odgovorim, dakle, vi ste u pravu kad kažete da su predmet nekih smog stanovišta, bar potpuno nedopustivih postupaka u odnosu na građane, da su u većem broju kod nas desničari. Mislim da to nije pitanje toliko ideološkog predmeta, koliko činjenica da je Srbija pomerena u desno. Vas je u različitom intenzitetu više nego levičar u Srbiji, levica skoro da više i nema, SPS to svakako odavno nije. Ali na stranu to, dakle, mene tu ne zanima ideološki problem. Mene tu zanima, čovjek ima pravo da bude ideološki predmet kako god hoće. On ne smije da bude nasilan, ne smije da krši zakone, ali ima pravo da veruje u bilo kakvu ideju. I ne može zbog toga da snosi nikakve konsekvence. Mi smo se, nažalost, u poslije vreme suočili sa nizom situacija, od kako bi rekao manje više trivialnim tretmana, tipa dajte da vidim ličnu kartu i tako da je bez ikakve potrebe u situacijama koje on to predstavlja neprijatnost, do pozivanja na koje kakve informativne razgovore, čak privođenja, pa boga mi onda, nažalost, bili ste svedoci hapšenja, pa čak i do predloga da se ljudi smeštaju u psihijatrijske bolnice. Ne zbog svog ideološkog opredeljenja, nego zato što planiraju vlast, što je njihovo nesporno pravo. Dakle, imate svoj stav politički odnosno na nešto što vlast radi i vama, bar Ustav Srbije jemči da to na odgovarajući način iznesete. I mislim da je to kod nas poprimilo forme koje su krajnje zabrinjavajuće. Da bi to moralo sam i da se... Ja sam bar, ne znam da ste uvek bio spreman i jesam reagovao, nikada me nije zanimalo da li je opet čovjek levo i desno opredeljen, ako ga nekom otretira na način koji su oprotnosti s kojim onim što mu prava, odnosno zakon i Ustav Srbije garantuju. Nažalost, u pravosti, to se dešava često i sve češće. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.